Vlada Republike Srpske na današnjoj sednici utvrdila je odluku o prihvatanju zaduženja Republike Srpske kod Svetske banke, Međunarodne banke za obnovu i razvoj, za projekat oporavka i podrške poslovnim subjektima u iznosu od 22,4 miliona evra. Kako je saopšteno iz vlade, radi se o kreditu kojim treba da se saniraju posledice u privredi koje je izazvao virus korona. Vlada je donela i uredbu o postupku dodele sredstava privrednim subjektima u oblasti prevoza lica u drumskom saobraćaju za saniranje finansijskog gubitka zbog posledica pandemije. Privrednom subjektu uplatit će se porezi i doprinosi na platu za svakog zaposlenog radnika prijavljenog na puno radno vreme ili preduzetniku koji nije obveznik doprinosa na osnovu radnog odnosa ili korisnik prava na penziju za period od 1. avgusta do 31. decembra prošle godine, saopšteno je iz vlade.